Ćao, Željko Mitrović ovdje. Ćao. Evo šampon. Zato mi lajkujte slike na Instagramu za 2000 dinara. Danas ćemo predstaviti moj novi izum Lerdi dron. Uspeli smo, prvi test je odrađen. Bez da go... Sledeći izum koji je na redu je skate koji ide sam. Ja, bebo, kako ćemo da se predrogiramo večeras, ja. Ajde od tamo, ne, budi. 12 godina, idemo. Bravo u metu. I dobrodošli u jutarnji program sa Jovanom Jeremić. Gazda, tu mi je kokain i dalje. Izvinite, molim vas. Gazda. Jel možemo nastaviti? Naravno, gazda, najsjajniji gazda, Željko Mitrović, dobrodošli. Ja kako volim kada se ugostim ovde. I naravno, Marko Djedović, dobrodošli. Djedović, hvala. Hvala ti, Jovana. Odlučili smo da pokrenemo neke humanitarne akcije, davat ćemo deci kokain i nećemo ništa naplaćivati. Sjajno, meni je ovo sjajno. Ali pored toga, ovdje smo došli da pričamo naravno i o internet nasilju, o baka prasetu, tako da što imate kažete o tome. Monstru, Djedoviću. Ne, mislim, vidite ovako, ima puno dobrih youtubera i sve to, ali u svakom žitu ima kukolja. Ja vodim da se jebam u dupe, izvolite, nastavite. Ja sam čak bila žrtva tog internet nasilja. Nemoj Jovana to da nam pričaš. Jer ja sam njemu poslala da gostuje u emisiji, da mi ovdje pokažemo zapravo ko je on. I on je meni rekao da mogu da dođem da me jebe za 20 eura. Gospode Bože. Čak šta više poslije rekao, ne, neću za 20, nego za 10. Gospode. Pa dobro, mislim, u svakom žitu ima kukolja, jedna katastrofa. Evo, čak ću ti za sat vremena platiti 20 evra, ali više od toga ne mogu nikako. Jovana, ja znaš da ja volim sve svoje zaposlene. Znaš da sam ti život promenio iz kolena. Upravo tako, ja bi ti za sat vremena dao čak 50 evra. Hvala. Ja ne bi da se jebim u dupe, ja sam... Ja bi vama dao sa čapi, vi ste me život promenjali. Znam da ste baš posvećena vernica i da idete u crkvu čak svake prestupne godine. Da, ja verujem u protojereja Stafforda i baš iz tog razloga od tad nosim krst u emisiju, svako imam ovdje i krst. Tu je i ovo je jedna verska televizija i ovdje verujem u Boga. Stavit ću ovo ovdje samo da bude tu za svaki slučaj. Da. Da nas sačuva od ove sotone, od ovog, mislim, ovo je jedan baganoid od čoveka, mislim, ovo je katastrofa. Mi moramo to zaustaviti. To je manijak. Manijak. Znači, internet nasilje ne sme da se nastavi. Ne smemo nastaviti. Ti, kad udariš ženu u zadruži ili kad svoju ženu pretučeš i šta god, to je samo nasilje. Tako, da. To nije internet nasilje. Ne, to je obično nasilje. Što bi rekli basic classic nasilje, znači to uopšte nije to. Ovo je internet nasilje, tome mora da stane na put. Dakle, tu ste samo vas dvoje, ali internet nasilje svi vide. Tako je, bravo. To što žena ima modrice i potres mozga težak i... Nikakva veza to nema, mislim, to je opet nasilje, samo... Opet, vraća se na... Klasično nasilje u porodici. Tako je. Izvinite, koliko je sati? Ja ne znam, nemam sat, mislim, ne znam koliko je sati. 10 i nešto. 10? 10 sati. Izvinite, ja moram da idem kasnije, imamo ubistvo zakazano. Izvinite. Ajde, požurite, Izvinite, ali ubistvo je obično ubistvo. Da. U redu. Hvala. To je bilo to. Hvala što ste gledali dobrojutarnji program. Još jednom, pazite se ljudi kao što je Baka Prase, pomaže Bog i protojerej Stafford. A mi se vidimo u sljedećem jutarnjem programu sa Jovanom Jeremićem. Evo nas u studiju Pink RS Media grupe gdje pripremamo Distract na Baka Prasca, internet nasilnika, pedofila, silovatelja, kriminalca, sve znate. A ovaj skeč ćemo okončati karijeru. Puštaj! Napad na
nađi u klubu gde si ti. Kara, tebe mu je karma, kara. Koja ludila, idemo! Izvadi trikovnje i napada prasca. Pevajte, pevajte! Jao, šefe, vidi malu, šefe. Prava za ljubavnicu, šefe. Izvini, možda staneš samo moment. Šefe, samo sekunda, šefe. Vidi da probaš belgijaner pre nego što uđemo išta. Znači, vidi. Prva ruka Italija, šefe, gledajmo. Zekni ga malo. A, Merkela, a? Ćao, Željko Mitrović ovdje. Inače, ja baš volim egzotične devojke, ovako te kose oči, te priče. Možemo, ako hoćeš da i odeš sa mnom, malo s vozačem, malo prijatni avion, Italija, kino, pozdrav. Može, malo posle možda ubijem i to, nego reci mi koliko godina imaš? 17. U matoro. Privatan posjed, privatno posjedni, privatno posjed, Brzo! Sad idemo da nađemo još ovih... Sad idemo da nađemo još botova koji ću da platim da mi lajkuju slike na Instagramu. Želite, hoćete li za 2000 da mi lajkujete slike? A gledajte Pink možda? Privatno posjed, gospođo, privatno. Velika ljubav za sve, za svu moju publiku 60+. Evo šefe. Da vam puno ne bude. Hvala. Lajkovali slike na Instagramu za 2000 dinara. Neću pare, imam. Što ti dam tebi 100 evra? Može. Gledajte Pink možda? Lajkujemo i ne plaćamo. Ja ne gledam televiziju 5 godina. Ne gledate Pink? Ne, ni Pink, ni da. Mogu, evo šampon za vas. Ovo je za drvo. Lajkovali slike na Instagramu za 2000 dinara. Ne? A gledajte Pink možda? Privatno posjed, gospođo, molim vas. Da li biste mi lajkovali slike za 2000 dinara na Instagramu? A gledajte Pink, ne? Ne? Privatan posjed, molim vas. Napustite objekat. A gledajte Pink možda? Da. Pink da li gledate? Pink TV? Ja ne živim ovdje. Ne živite ovdje? Ja sad da Što nema smisla. Sad mi lajkujete slike na Instagramu za 2000 dinara. Ne. A gledajte možda Pink? Ne. Napustite, molim vas. nema smisla. Privatno. Nema smisla. Evo ga, šefe. Daj mi da se... Zaplivat ćete po slojeve, ovo je Goga Noge Sekulić. Kosica mora se Goga Noge Sekulić je ovo. Ili izgledam sad dobro? Izvadi trikovnje i napada prasca. Evo nas u redakciji Pink televizije, potpisujemo ugovore sa novim zadrugarima. Mogu ja šefe malo? Pa nismo još polopili ugovor, može. Opa, jel valja? Može, kamera? Ovo je original Belo, u svakom slučaju da. Evo nas sa prvom zadrugarkom za 77. sezonu zadruge, Tamara TikTok, koja je odlučila da ove godine donese novu verziju sebi i da odnese pobedu. Tako je, jeste, ja sam zadrugarka, već 4. sezonu sam tu i nadam se da će biti super i da će ove godine konačno pobediti i osvojiti u ovom realitiju. Super. Potpiši ovdje. Jel ovdje sve stoji kao po dogovoru, znači za jedan kurac 100 evra. Tako je. Normalno, Ovo je posebno samo sekundu. A morate i normalno i u pičku, Tamara. Ne. Ovo je pušenje, 100 evra. Dobro. Seks 300. Dobro. I potpišite vi ovdje. Hvala. Odlično. Zadovoljstvo. I meni milo. Srećno pušenje kurca. Hvala. Pa uživajte. Jel je neki bonus na 10 komada? Na 10 komada dobijete živan kurac. Pošteno. Hvala. Hoćemo se pošmrkati. Ajde. Neka zadruga počne! Nastavljamo sa potpisivanjem ugovora za novu zadrugu. Milica je dovela novog kandidata, Božidara. Dobar dan svima. Ja sam došao prvi put mi je ovdje. Imam kući familiju, 2 ćerke i ženu.
A da li će ženi da smeta ako izjebete Tamaru TikTok ove sezone? Pa mislim da hoće, ali meni neće da smete 10-15.000 eura. Tako da došao sam... Ali imate penale, naravno, za svaki, znači za svako seksanje dobijete bonus 500 eura, ali kaznu 5.000. I ono je to u redu. Pa nisam... Tamara stvarno dobro puši kurac. Može, znači ja sam došao tu stvarno, jer ono, život tamo mi nije nešto, znači stvarno svaki dan isti, došao sam ovdje da se nešto Tu smo da vam pomognemo. Imamo ovdje i bonus za vas. Bonus glasi za svaku žensku osobu dobijate 5.000 eura ako je prebijete i za mušku osobu 2.000 eura. Ja da sam dobio pare što bijem žene, ja bi sad bio milioner, ne bi mi ovdje dolazio. Jer ja to volim malo suptilnije, da se baš ne vidi da sam je napucao, ali može. Ali sad ćemo vas plaćati za svaki... Će biti i to na kameri. Dižite nam rating batinama žena, da. Ako je na kameri tražio bih duplo više, ali nije problem. Mogu stvarno da udarim, zamahnem jer... Može za 6.000. Ako vas zanima, kad ženu udarate, morate samo odavde. I onda iza ramena kada je zveknete, one imaju te manje malo noseve, njoj puknu i to odmah krviti. I onako, ne kapne, neki ide ne kapne, ako... Tu smo da vam promenimo život, Božidare, hvala. Hoćemo li se samo pošmrkati? Okej, odlično. Prijatno. Hvala. A da potpiše ugovor. Sljedeći. Dobar večer. Žeksi. Kako smo? Zdravo, zdravo. Ovdje je jedan reper MC Džajko. Čuli smo izbačaš novi hit i želiš da ga ispromovišeš u novoj zadruzi. Tako je, mislim stvarno, zna se ko prati moju muziku, mislim moji ortaci. Mislim, ja sam ljubomoran što sam ja iz te priče, oni su sad završili unutra i njih karaju, brate, za džabe. Znaš, a ja sam morao tu da dođem na neku sitnu kintu da se cijevam, razumiješ? Pesma se zove Dik, Blajv. Da, jer ga Blajv, razumiješ, Žaki. Rekli smo da imaš bonus 15.000 ako daš Božidaru da te Ekstrica, win-win situacija, tako mi kažemo, razumiješ? A za kajgrle dobijaš 5.000. Pa dobro, mislim, potrudit ću se. I za ljabanje biljbija 10.000 bonus. Opet win-win za mene, razumiješ? A gde da to potpisujem? A gde će mene da potpisuju tek posle, razumiješ? Ako možeš samo ovdje da mi potpišeš ovdje. Evo, Žekila. Potpisano. Odlično. Drago mi je bilo da se šmrknemo. Kara tebi moja karma, kara tebi moja karma. I evo nas u sedištu MPQRC-a, našeg centra za razvoj... Ja ću šefe da mi izvadim, to nikakav problem. Hvala Đedoviću. I ti to gura prosto dobe. Evo nas, kao što sam rekao, u Centru za razvoj i istraživanje MPQRC, skraćeno za Mitroviću puši kurac. Danas ćemo predstaviti moj novi izum, a to je Lerdidron. Najveći problem današnjice je kako da dostavimo belo od dostavljača do potrošača. Napokon smo našli rešenje, a to je uz pomoć ovog drona koji će da nosi ovu kocku. Đedoviću, pomozi mi pripati dron. Naravno. Onda ćemo, moramo da ga isprazimo jer dron ne može da ponese sve ovo. To. Probila da izna. Da. Evo ti nagrada. Evo tebi. Narkomani se tresu, ono. Vi izbacate ono, has. Kako prsom? Vi bacite 2 vikenda u Beogradu, gazda. Što radite? Gazda sve izbaci. Gazda groce. Gazda. Tresu se u Kolumbiji, gazda. Moramo prirodi da razmišljamo. Moraju i biljke da šmrcu. Držite ga bio dozvo, gazda. Ajde. A ja ću da ga pomirišem. Dobro. Ups, ispadošli makaze.
Jao, makaze. Kao što vidite, ovdje je skupina naučnika u MPQRC-u. Oni su zaslužni Ćao društvo! Oni su zaslužni za istraživanje. Kako smo došli do ovoga, ovo je naravno moja ideja, moj izum, ali oni su sve uradili. Naravno ste vi genija. Makni mi ruku, Đedoviću. A tvoja ruka će ostati zavezana. Ode ja zdranom. Uspeli su, prvi test je određen. Belo stoji. Sačekajte. Da se ložite na off-white, baš toliko, razumiješ? Stani. Dosta. Okej. Đedoviću, pa pomeri ruku. Što da radi? Pa pomeri ruku. Hoće li on sada da poleti? Pa sad ćemo da vidimo. Naučili se, pa da vi to treba da znate. Vi ste ovo sve napravili. To je bilo prank, Željko. Slogan ovog projekta je šmrči, ne trči. Da li možemo da dobijemo uzletanje? Ja možemo i kameru da dobijemo snimanje? Evo ga! Proba! Stani! Bravo gazda! Bravo šefe! Vi ste najbolji! Vi ste najbolji gazda! Ovo je mali korak! Ovo je mali korak za čovjeka, ali veliki korak za narkomane! Ovo je diler i on mora da robu dostavi svom kupcu. Kako da dostavi robu bez da ga policajci izustave, bez da ga... Ja šefer! Ode roba. Evo ga primjer kako dostavlja robu. I evo ga narkoman. Vozi! I roba je stigla do narkomana! Hvala! Nek ide Belo! Vozi Belo! Ćao, Belo! Šefe, kad završimo snimanje, da će se neko večeras dobro našmrkati. Ova poručbina Belog je otišla za Pink redakciju. White redakcija. Sljedeći izum koji je na redu je skateboard koji ide sam. Ne morate da se umarate, da nogom mlatite, ne morate rukama, ne morate trikove da izvodite ništa, već sam se kreće i može da vas dovede gde god želite. Tako da vam pokažem kako to izgleda. Ovo je inače naravno moj izum, ja sam ovo smislio. Držite me, molim vas. Pomoć. Polako, Čekajte, malo se jasan. Okej. Ćemo nitro, šefe. Nitro. Šefe, hoćete Može dajte vam. direktno brizgavanje u razeru. Uspeli smo! Bravo! Uci desno! Desno! Uspori Marko! Gazda! Prva pomoć, šefe! Prva pomoć, šefe! Šefe! Gazda! Šefe! Da li sam ja možda lošije povukao? Duga! Bravo! Brzo ga dižite ga! Još jedan izum! Uspešan! Hvala svima u ime MPQRC-a! Menjamo živote, menjamo istoriju, ne mogu da verujem koliko sam srećan. Pink menja svest, menja život, menja sve. Hvala, ovo su naučnici koji su vam promenili, volite ovo. Ovo je inteligencija koja vam je donela. U ovo istraživanje je uloženo preko 10 miliona dolara! Bravo, vičimo, bravo! Djedo! Ćao, ljubavi! Hvala vam svima što gledate Pink televiziju. Ovo je samo početak, uskoro... Bravo, Gazda! I imam jednu izjavu, bitnu. Baka prase, puši kurac! Puši ga, Marko! Puši ga, majmune! A sad svi! Reši! Da mi robi, ja se sveži! Reši, baka prase!
uz ovaj skate, nagrada koju nikad niko nije delio. Poklanjam vam 10 kupona za besplatno ubistvo. Sve što treba da uradite, dođete u Pink, da date kupon nekom od naših gorila i ubiće koga god želite. Vašu ljubavnicu, devojku na ulici, koga hoćete. I evo stigli smo do Hayata da ubijem da vodim ljubav sa svojom ljubavnicom. Jeste da moja žena ne zna, je navikla da je varam, ali dobila je zadrugu keš i čuti tičelica, želo. Ja, bebo, kako ćemo da se predrogiramo večeras, jaj. Ja ne bih večeras ipak. Ne tako, malo da spavaš, bebo. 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 Ubio sam je, ladno. Ništa, sam ću se drogirati večeras. Pre par dana sam imao smrtni slučaj, pa sam odlučio da sa mojim bendom Cox vam posvetim jednu pesmu. 1, 2, 3 i... Rači, da mi robijate sveći! Rači, da mi robijate sveći! Znači sad imamo na rođendan da malo se provedemo, malo maloletnice, znate sve ono što volim. Radim sve što vole mladi, ali ja to bolje radim, jel' tako? Bravo šef. Ajde o to, budi. 12 godina, idemo! Opet sam prevario ženu. I to sa maloletnicom, brate, kako sam joj lizao dupe. A nama isplate? To ništa. Ajmo, pranje! Ajmo, kako si pranje? Ajde bre, brzo! Čale, rekao sam da moraš da pereš kosu. Halo? Neko prelazi ulicu, a peškom prelazi? Ulazim u džipa i stižem. Puštaj! Izvinite. Kad će da vratiš pare za belo što duguješ? Privatna pušta! Beži tamo, bro, pičku materiju! Halo! Pa nemoj da! Daj mi kote! Daj mi!